Everybody get your fucking hands up. Pozdrav svima, Zlabo snima, draga deco i dečice. Današnja epizoda je specijalna. Danas dižemo teg od 750 kila, ljudi. Znači, znate šta je teg? Rasprsnut ću se, braćo. Sad ćete da vidite ovo. Evo, pucaju mi mišići. Digao sam ga već 2 puta. Znači, ko da dižete juga, braćo. Paf, paf, gore, zdravo, ćao, nema zebanja. Treba mi ovdje da se malo, samo da se zagrejem, ja sam ovako, ljudi, ako krenu da dižem, a nisam se zagrejao, pući će mi ovo, braćo, i onda mora da idem na ovu reparaciju mišića, a to se ne isplati, znači velike pare mora da dam, braćo, ovako ću da odem na YouTube za ovo dizanje 750 kila, pa je sad. Evo, nisam brojao onih prvih 4, ne pokažem da mogu. 2, 3, 5, 10, 11, 722, jebote! Konači bre, deco, draga, 723 puta sam digao teg, hvala svima, podržite ovaj klip velikim lajkom. To je bilo to, čujemo se u nekom od narednih klipova i vidimo se. Ako želite nastavim da dižem tegove, neke komentare, znači šta da dižem sljedeće, braćo, to, dosta ovo, ajde, pišite neki kamion, znači neki man, Mercedes, nešto što napišite, sve ću da podigne, nema nikakve frke. Ćao svima!